Alo, što radiš to? Skleni taj bojler odavde. Dobar dan, mladiću. Pripremite mi vaše saobraćajne isprave i vašu ličnu kartu, moliću. A šta si sad neki policajac? Policajac, saobraćajac. A to ti je, pretpostavljam, pendrek. E, pa vidiš, burazeru, gde god zataje institucije sistema i pravne države, tu uskačem ja. Ajde sad uskoči ovo sranje i gubi se odavde. Imate li vi, mladiću, meni nešto za prijaviti? Slušajte se ne. Udario si me, vratio sam ti. Imate li vi... Nemoj da me zajebavaš! Mladiću, meni nešto za prijaviti. Nešto kradeno, na primer. Kradenu žensku, recimo. Kradenu žensku, plave boje, namamljenu u kradeno vozilo, crne boje, marke BMW. Registracije strana. Priljeva ti ova tablica da je opereš, jesi čuo? Ma ne lupaj mi po kolima, bre. Ma boli te ovo i tako nisi tvoja, ni kola, a ni ženska. Gede, frajeru, ajde ti i ja lepo da se dogovorimo. Ti ćeš moju mladu i moju neiskusnu curu da ostaviš na miru. Je li to u redu? Hm? Ao, bato, ti si nešto gadno pobrkao, a? A šta sam ja to pobrkao? Ja da muvam neku tvoju prangiju, si normalan, bre? Da, so. Moja cura je fina cura, iz fine porodice, načitana, glumi, peva, igra, svira klavir. Ne zove se prangija, nego se zove Biljana. Biljana? Biljana. Biljana. Dobro, ja joj nekad tepam seko, čupka, kuco, maco, cico. To nema veze. Ali ukoliko je ti još jedan put samo nazoveš prangija, ja ću biti prinuđen da oštetim tvoje vozilo. A od kad ti je ona devojka? Od uvek. Izvodi mi na balove, idemo na utakmice, odlazimo u teatar. E, znaš da sam je upisao na glumu? Znači, dogovorili smo se. Gledaj da te više nikad, ali nikad više da te ne vidim u njenoj blizini. Je li to jasno? Jesi bio na kontroli? Molim? Ko čeka doktora za glavu, jesi viš? Ah, bio sam ja ko čeka doktora. Meni je sekiracija zabranjena, znaš? Znači, dogovorili smo se ti ja. Hm? Hoćeš li ti moju curu da ostaviš na miru, ili ću ja biti prinuđen da upotrebim silu po prednjem levom faru tvoga automobila? Hm? Ajde, sklanje ovo sranje odavde. Dobro, leti. Be on that godforsaken spit of land. You forgot one very important thing, mate. I'm Captain Jack Sparrow. Right there.